Izašli napolje. Ne treba to da te brine. Alo, nemoj da plačeš, molim te. Znaš koliko me bole tvoje suze? Ode mene rvona. Luna, Luna! Znaš koliko me bole tvoje suze? Znaš koliko? Ne. Znaš? Ne znaš? Mnogo. Luna, nemoj da plačeš više. Nikada više ovo. Nikada! Zagubila. Možeš da... Zagubila sam sve i sestri, i mamu i sve sam izgubila ljubav. Sve sam izgubila. Dug mene, šta? Ne, ne. Ja te volim mnogo, ja bi sve za tebe uradila. Sve. Ti si moja ljubav, ja te volim. Luna, sve ćemo da ispravimo. Ne. Hoćemo, hoćemo. Luna. Luna, takvim ponašanjem pogoršavamo situaciju, ispravit ćemo sve, rekao sam ti, samo pozitivno u glavi, sve ćemo da rešimo, ti i ja zajedno sa svima. Ok? Izvini, molim te za večera, izvini. Nemoj da mi se izvinjavaš ni za što. Nisam dobro, Marko, nisam dobro. Trudim se da budem na luku. Ja sam uvijek tu, Luna. Ne brinj. Ne brinj. Donesem vodu. Jo, brate, ne brinj. Patetika, glupost, žrtva. Isto se ne tako ponaša. Isto ko svoja mama. Ja ušao u zadrugu da zaradim kintu, razumeš da mogu da vratim svoj život u normalu, da zbog dece, a oni i meni ovako vraćaju. Ona mi vraća ovako. Puši kurac. Ja da puši kurac. Pa dobro. Ako ja treba da pušim kurac, onda okej, nije problem. Toliko poštovanje svog deteta koji sam isto bio. Ja ću budem kao Anabela bio z njom, ja i jesam bio z njom, stalno. Tu sam bio, ali nalaz. Ovo ponašanje je katastrofalno, katastrofalno. Znači, neću da me, ne mi se približi ni jedne sekunde, ni jedne sekunde. Nije sekunda. Moj tata je bio takav kakav jeste i to je to. Nije oprošto ništa. Sad čovjek da se smiri i nakon pola sata da mi kaže izvini, ali ja neću da primim izvinje. Izvini ne važi više. Ne važi više izvini. Ne važi, ništa više ne važi. Ne važi više izvini. Dosta je bilo više, pun je kurac više i tebe i tvoje mame i sve. Jebali ste mi mamu ovdje skroz i jedna i druga. Jebali ste mi mamu. Ja koji sam počeo da živim normalno, koji sam izašao iz problema, sam izašao, živ sam, nisam umro, mogu sam da umrem. Mogu sam da izvršim, dva puta sam ubistvo, recimo, eto, dajem primjer. Mogu se da se ubijem dva puta.
došlo mi da se ubijem dva puta, eto. Da dignem ruke na sebe dva puta. Nisam zbog deca, a on ima ni puši kurac. A ja živim za njih. I tu sam, ovdje sam zbog njih. I sam zbog komšije ovdje. A njih boli kurac. Eto, baš je boli kurac. To što sam ja ušao u narkomaniju i sam otišao u narkomaniju zato što sam hteo, zato što sam bio u problemu. A sam izašao. Pobedio sam tu narkomaniju. Vratio se normali i došao sam zarad moje porodice, zarad moje dece, sve. I onda to neću da pozdravim. Nabio sam vratio na narkomaniju. Kad sam budem vratio kući, počeo da se drogiram. Pa da budem najgorio. I tada neću biti dobar. Eto. Pošto ne pozdravio ovo što sam... Što sam izašao iz toga. Pozdrav samo moja porodica.